Smo sad slavne poznate operacija Trijumf tamo vamo, da vidimo kako bi se Nina snašla da mora da zaradi svoj dinar na ulici, da peva i da svira. Tako da ćemo da odemo u Knez Mihajlovu, da otpeva neke pesme meni za dušu. I živo me zanima kako će to da izgleda. Pošto je njen izvorni instrument iz kraja iz koga ona dolazi, tamburica. Ti ćeš dobiti jednu tamburicu, razumeš? Od Janike Balaša je uzmi. Znaš ko je bio Janika Balaš? Ne. To je bio najpoznatiji tamburaš. Dobit ćeš tekst, prostor gdje će da ti ubace novac. Čekaj, i tvoj zadatak je da za 20 minuta prikupiš što više novca u ovoj posudi. Jel ti si ozbiljan? Ja sam mrtav ozbiljan. Mislim da je to jedan pošten način da se zaradi novac i mislim da se ti ljudi jako, jako, jako trude i koga god sam do sad srela, odnosno pored koga god sam prošla, jedan mali violinista na sred Knez Mihajlove i ja sam stajala i slušala sam ga. I naravno da sam platila to, jel? To uživanje koje sam imala slušajući njegovu violinu, njegovo sviranje. I apsolutno imam poštovanje prema tim ljudima. Žene, ti u vina u tem sombo. Platit ćeš mi za ovo. U tem sombo boboru. Čak ne mogu da nađem ovaj ton. U tem somboru. U tem somboru. Hvala. Žena ima to istina. Aj, žene, piju vina u tem somboru. Aj, kada nema kapi sluha, kako dalje ide ovo? Naime, ovaj instrument ovdje, vidiš, da, koji ti je spremila Nina, je jedan instrument poreklom iz Crne Gore. Znači, to su gusle. Čuj tebe nju, majke mi. Znači, to su gusle. Imaćeš 20 minuta da osviraš gusle u Knez Mihajlovoj i da zaradiš što je moguće više novca. Tako da ćeš sad ti imati priliku da osviraš na guslama jednu... Numeru. Koju? Tekst je evo ovdje. Izvoli, društvo guslara Žiča, odatle je poreklo teksta. Inače, ove gusle su iz 504. godine, verovala ti ili ne, stare su koliko god hoćeš. Moraš da vodiš računa, ne smiješ da ih držiš za dlaku. Evo, možete da snimite plakat koncert operacije Trijumf. Pre samo 3-4 dana sam nastupala u Sava centru, 4000 ljudi. Sad nastupam sa guslama Knez Mihajlovoj pred... Ako bi imala sreće, troje ljudi, ko bude hteo da me sluša. U našoj zemlji je jako teško baviti se muzikom ako je ta muzika zabavnog tipa. Ali dobro, Bože moj, ja sam borac, tako da... Dobro. Pa znaš šta? Ovo ne bi radilo u životu nikad. Kako se ovo otvara? Nek mi neko ovo otvori, ljudi moji, ja mogu da budem ovde ceo dan. Otvorite mi ovaj kofer. Ja mislim da je ovo bio dovoljan zadatak. Otvori gusle. U tom somboru, u tom somboru, svega ima to istina, a i žene piju vina u tom somboru. Meni, vrate, ona ide, nisam uvjedljiva, maš. O, hvala Bogu. Ćao. Joj. Kako se ovo drži? Nek Nina dobije i nagradu i put na mesec ako hoće. Da zna zora, da zna zora, nikad ne bi svanula. Ček, ja ne mogu da ubodem nijedan ton ovdje, ovo je strašno. U tom som... Nisam ton.
napotrefila jednog, ali ajde, u tom Somboru. Ups. Vidi, brate, meni ovaj posao tamburaša ne ide baš, baš nikako. Ja ovo ne mogu da pevam, majke. Majke, ja ovo ne mogu da pevam što ovde piše. Idu malo te ljudi. Dođi vamo. Dobro što to budeš. Jel da? Izvi. A znate vi da svirate? Da. Gusle, ne znate? Da. Meni je lakše ovako nego onako kako svirači sviraju. Jel da? I ja mislim. Ja sam jako zahvalna Crnoj Gori na podršci ovaj koju mi je pružila tokom boravka na akademiji i na svim tim glasovima. I ovaj, pošto, s obzirom da sam ja i ranije radila po Crnoj Gori sa svojim bendom, već sam bila afirmisana. Evo ja pokušavam da tamburam, ali ono, znaš, baba mi je svirala tamburicu, ali ja ne znam. Hvala. Vidiš da soliram sad. Ovo je solo. Pa da se družimo malo, da sviramo zajedno. Ne volim da sviram. Što? Ne volim. Ne voliš da sviraš? Ne volim. A ne umeš? A ti misliš da ja umem? Očajno. Šta misliš, kako mi ide? Očajno. Očajno. A to su gusle, to tako zvuči.